Veliki pozdrav, poštovani gledalci, dobrodošli u četvrto izdanje emisije Igraj na iskustvo koju Sport Klub radi u saradnji sa Soccerbetom. Prethodne nedelje, kolega Stefan Dinić i ja imali smo pa baš prilično uspeha, pogođen tiket Zvezda Maccabi Kec, Milano Fenerbahče dvojka u hendikepu, Monaco Bayern, oba tima daju preko 71,5 i Virtus Efes čista dvojka, plus pogođeni dodatni parovi, pogođena dvojka na Žalgiris na kvotu 2,90 i pogođen dvojku hendikepu na Albu na 10,5 Olimpijako se dobio. 6-6, fenomenalno, upravo to, fenomenalno. Da se okrenemo onda, Stefane, odmah i novom tiketu, ja, ti počinješ kao pobić. Standardi su visoki, tako da nije lako. Bayern Maccabi plus plus smo igrali na 73,5 poena, to znači da oba tima postižu više od toga. Bayern postiže i prima više od te granice, Maccabi postiže i prima daleko više od daleko te granice. Više, zaista. Tako da to delo je onako kao prilično okej, igra na iskustvo. Crvena zvezda, Virtus, Kec. Igrali smo i prethodne nedelje Keca na zvezdu protiv Makabija. U neizvesnoj završnici Zvezda je upisala treću pobedu za redom u Euroligi. Nakon toga savladana je i ekipa Partizana. Peta vezana pobeda. Tako da je to pet vezanih pobeda za crveno-bele i zaista deluju da su u dobroj formi. Možda malo remeti ova povreda Nikole Ivanovića, ali uopšte ne sumnjam da će Duško Ivanović pronaći neko adekvatno rešenje da se nadomesti izostanak Ivanovića, tako, koji je igrao izvanredno u prethodnih Virtus, verovatno bez Šengena Elije i bez Teodosića, koji je suspendovan, imaju dva tesna poraza u posljednje dve utakmice u Euroligi, tako da to je to. Partizan Valencija ponovo plus plus na 76,5 poena. Tu je isto situacija slična kao i sa utakmicom Bayern Maccabi. Oba tima su napadačka tima, odnosno bolje igraju odbranu nego napad, da tako se izrazim. Valencija ne izgleda dobro u posljednje vreme. Oni imaju tri vezana poraza u Euroligi. Van Rossom je povređen, Hermansson ne igra cele sezone. Sa druge strane, Partizan ima tri vezana poraza, tražit će pobedu u ovoj utakmici, a verovatno će tražiti pobedu kroz dobar napad. Evo, čisto da kažemo, pošto smo si nas dvojica dvoumili da li da igramo, oba tima daju preko 76,5, još dve opcije su tu, dakle, pa ko voli, nek izvoli, mi smo izabrali ovo, ali druga opcija je Kec u hendikepu na Partizan na granicu 5,5, a treća opcija je da Partizan daje preko 86,5 poena. Tako, ponovo plus. Pa, eto, izaberite šta je vama volja. A poslednji par na ovom tiketu, Asvel Monako, dvojka u hendikepu i to na granicu 2,5. Baš smo komentarisali ti i ja pre ovog studija i ove emisije, kako Monako uvek dobije u Euroligi, a Asvel dobija u prvenstvu Francuske. Prošle sezone Monako ih je pregazio na gostovanju i deluje da je Asvel zaista, zaista vrlo loš u ovom trenutku. Četiri vezane poraze ima Asvel, da. I da ne izgleda kao ekipa koja može da dobije Monako. Posebno loše na utakmici protiv Panathinaikosa su izgledali. Tako da, a bilo je u jednom momentu koliko i plus 30 za mislim malo manje od 30, da li 29-28 razlike, ali To je to. 28, 29 ili 30, da ne cepidlačimo u svakom slučaju. Ukupna kvota na ovom tiketu, dakle, Bayern Maccabi, oba tima daju preko 73,5 poena, Crvena zvezda, Virtus, Kec, Partizan, Valencija, oba tima daju preko 76,5 i Asvel Monaco H2 na granicu 2,5 je 10,9, a naravno pripremili smo i one dodatne parove kao što to radimo i svake nedelje. Zanimljivo. Pa hajde da ostavimo ovaj tvoj par, meni se on najviše sviđa, ali da ostavimo ovo što smo se zajedno dogovarali. Može da se proba ovako, Bayern Maccabi, hoće to odmah, izvini. Pa ili za kraj. Ova dva ćemo kratko. Okay. Fenerbahče Real, oba tima daju preko poena, granica je nekih 76,5 u trenutku kada smo mi pravili ove tikete, i Žalgiris Panathinaikos, vredi probati dvojku, kvota je 2,55. Tako je. Da, i idemo sada, Bayern Maccabi, zanimljiva utakmica, tesna utakmica, možete da probate da stavite X, odnosno da probate da će ta utakmica ići u produžetak. E sad ovako, slučajno sam pogledao kako Bayern izgleda ove sezone. Bayern je odigrao 6 utakmica u neizvesnoj završnici, odnosno na 1-3 razlike.
Možete to da proverite, Monaco, Asvel, Alba, Efes, Armani i Virtus, bilo između 1-3 razlike, tako da neka ćući i oni u mora u X, da ode neka da. I u produžetak. Produžetak, tako je, da, kvota mora 17. Mora neka da, da, kvota 17, pa ko želi da proba, slobodno. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za četvrto izdanje podcasta Igra i na iskustvo. Vidimo se naredne nedelje. Vidimo se.